10 prijatelji, ljema s polom dušnjević. S novim ćemo se imati jednu novu igricu na kanalu, to je Zoba. Kako što vidite, ljema, ja sam malo igrao. Kako što vidite. Ovdje je fora, ljema, i da se pričati isto. Pa uopće nije. Neću otvoriti test, nego krećemo dobro. I sad ću vam pokazati kako se ovo igra. Imate trofeje i toliko su svoji trofeje. A i sad ću vidjeti kako se ovo. Tu vam morate kao da zakupljate stvari i da tražite puštine. Evo vidimo kako izgleda. Životinje izgledajte. Ja sam uzeo ovo. Uzeo sam, kako se zove broj? Lisica, uzeo sam ja lisicu. Jer ona može da uzem bol. Sad ću izgledati. Gdje su neprijatelji? Zgubljeni. Ili mi to sve stvari koje možete imati. Imam pampu. Imate, i svako životinje ima moći, ovako, ima moći da idem brže, a to je bit, to ne težak, koliko je težak, beži bi samo, jedan minus trofeja, ne to radite, to su, to je grila, grila, to su mi trebati, doj se, ljudi, dedice, male, skri se uzbuni. Zubuni. Jep. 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 Uđivamo za pampu sad. Uđivamo za pampu sad. Tu uđivamo, brate. Vidi, brate, možda mu ubije. On je duplo veći, duplo jači, duplo više helta. On se hilao. Ovo će ubije. Ko bi imao bolu, ja bi nadrejao. No, kana, kana, kako je to ime kana? Ja mislim da dobijamo jedan minus. 10 plus. Jeeej. Idemo da mi je. Nih. Ne, i... Samo pojavila mi se neka reklama. Ne znam šta je ovo, ali izad sam. I ljudi moji, otključio sam još nova klika. Sad će pa vidite. To je onaj bik, ljudi moji, sve ti vam to kažem dobro. Evo kada taj bik, ja uopšte nisam igra za njega. I neću mi pratiti njega, neću mi igra za njega. Ovo, ovo iskinuo ću da ubiju malo na ovdje krobine, ne znam zašto, ali da. Tre dijamanti, ali meni treba još dijamanti. Tre dijamanti, meni još treba dijamanti, vat. E, ovdje idemo, tu idemo. Ne, tu. Daj, hodaj. Mi ćemo ovdje ići. E, sad smo stali ovdje, idemo da kupimo sve stvari. To je lisica. Daj mi bombicu. Dobra ti metalna bombica, mislim našo nijedno u grupu. A to je bik. Jao. Jao, to je zezno, tu ljima, taj tu bih, brate. Ako ima malo health, ti to uopšte ne znaš. Ako vi imate malo health, ja ne imam malo health, ne. Ne znaš, on je ovdje. Bure. Znači, možete da zakrijevite u bure. Ali, ja ne mogu, jer još nema to moć. Znači, ne moć. To mi treba. Brate, 4 ojačane. Ojačane. Jedan minus trofeja, i sad imamo 0 trofeja. Ljudi moji, ako se desu čuje to uši se vac. Idemo ljudi moji dalje. Vidi ovo. Wow! Biži. Sve metalne stvari imam, pogledajte ovo. Sve je metalne bukova. Više ne sjećam da sam našao ljudima i pampu. S metalom ne sjećam što da sam našao. Ljudi moji, idemo dalje. Dule master se inače zove. Ovdje nema ništa. Ali ima bik. Ovo je bik. Ko je ovo? Dobro, tu je neko. Nemam pojma neko. Metalna bomba. A ne mogu da kupim. Beži. Beži. Kućica. Kuća.
Gotten ball, any gotten ball, any gotten ball, any gotten ball. Lix закрыл поле! Чекаємо. Де цей лік? Де цей лік? О, вони у вам. Лиса, лиса, проклята, лисиця, лисиця. Лиса, люди, лисиця. Золота бомбіця. Золота бомбіця. Мой, і далі. Золота бомбіця. Помочь. Ми їдемо далі. Ми мене зараз чує. Чує, баба? А куди що чує? Той то, брати, златний бол. Сама метална пампа. Саме я і пік смустали. На найгоре місто. Нову яку бомбу. Іди, нову яку бомбу. Бейбе. Ей. Побежи. Ой, победа. Победа, Люми. У другу партию. Это победа. Сколько же эпизода? 6 минут. Через 7 минут, Люми, 20 минут. Чеки за. Так, Люми, может, я тебе добью на костину? Ай, тот плюс 1 минут. То я накраю у него. Сами затражим. Тражим на кусах. Целый. Да я отмолись. Ну, чеки, может, я могу добить на кидимант. То, что мы убить супер, не то бары дождь. Да? Знаете, за что? За новый скин. Ой, мастер чеки, роты. О, 20. Возьму. Мы с вами тут убили, нам новый скин. А биг мисс министр. Люди мой! Ай, вот вот меня чест. Только что я еду, то есть эскорисно. О, вот два люди. Ну, вот люди мой, только трошки сейчас еще налазить. Стрела. Стрела, думаю, за меня идет более стрела. Сам их каже. Инфо. Тобто, садимо стрілу. Єй, садимо стрілу. І саме вже добіємо його тест. А я дігрмо... Стає, ого, смішки. Ей, може дігрмо за ту гаду зберу? Да, може дігрмо йому за ту гаду. А дігрмо. Я ж мені кажу, де не мог дігрмо. За що мені кажу, де не мог дігрмо? Ма, пусти, блін. Ега. Я у собою ту гаду. Он не мой дугар. И он не мой дугар. Это само два дугара с Зоба. Я свисал не с дугарей мой, а бог мне не с. Бежи, бежи, покупи бомбу. А бежи бомбу. Это капрес у нас здесь. Свари люди. Так, вот я смотрю, что ли. Тут-то. Правильно. То я знаю. Лав! Лавчина! Бежи, бежи, бежи. Вот я не килю. Ну, мало, я съела яйца, кава я лаем эти спидзапеты. И дырку. Сам я сустал. Сам я сустал. За ногу, мало, я. Стоя, ого, сыны. Ой, у меня килликовый. Как он еще толиковый? Как? За что вы толико лагу? Не мам пойма. Бери-бери. Бери. Мастер. Может, ты не вспомнил? Может, тебе не конепани? То ли у меня лак. То лист. Бежи. Бежи, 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 бежи. Них, люди мои, я изгубил. Лучше, брат, и джесс, я там здесь сразу скину. Так, я его скину.
E, možda otvorimo ovu častu, vi? Besplatno. Tako, besplatno. Dobijamo. Oj, za nebog golubog bika! Ljumoj, a ne igramo za moj sajme. Za tu, brate, bolje igramo s sobom, to je sam. Šta je priča, brate? Na koliko treba voda? 10 minuta, kad se... Ljumoj, mi ćemo... A, nismo. To je ovaj gorila. Biži, imam pampu. Pampa je mnogo opasna. Vidio sam da ima onaj lik, da je bomba. Ajde vidimo da je to. To nije to, to je lik koji ne zna da igra. To mi treba bomba. Imali me ovdje, pošto imam neke stvari. Koje su blespa. Ima stvar koje bol... Bi. Ja sam kao bio, nisam kao bio. Pampa. Ovdje nema totalno ništa, uvijek u ove kući se nalazi totalno ništa. To je lisica, lisice. Ok, jedna bombica. Haker. Niko haker radi. Sad ću ubijet haker. Postao ne vidi. Neki. Beži. On je level 5, ja sam level 4. I nemam baš dovoljno healti. Ljumaj, ako se šu, to je mama. Evo, Ljumaj. Kao što vidite nas. To je zona. Idemo ko izbira me petina. Idemo dalje. Drži. Bomba. Ko je ista? Ne bre, to je bomba. Neće ne može vaša bomba da se ubije. A to je... To neće biti tamo. Kada im bacimo bombu unutra. Kako bomba ima? To je najveća bomba. Evo da zbršim. Ima ako bi se daći na malo da pričam. Hajde. Dođi. Hajde. Ne treba. Tako. Bomba. Trči. Neću trči. Neću trči. Uđi, ne, gorim, beži. Imam metalni bol, ja imam duplo jači bol. Dođi. Kako, brate, zašto? Kako mi je bilo jači? Hajde. A bik je najslabiji, vidimo. On je ovdje, što mi ima najviše health. Ima mi da. Neću valjda gledam ovog budalu, koji ne zna da igra. Ne, sam mi se prepunio čest. Mogu da pokupim novi čest. To smo ja različili. Brate, ovaj košta 3. Ovo je kapati, neće kapati. Samo za tu vicnu, samo za jednog bika sam platio 3 ljudima. Ovo je najslabiji čest i nadam da neće ispredimo. Ovo mi je totalno potrebno! Nemam pare.
A malo ćemo da mi igrati za ovog lika. Te grota, malo ćemo više igrati za ovog lika. Evo, ada je lik. Evo. Nome, idemo. Idemo što mi sad. Evo, otićemo ići, otićemo. Ne, idemo kod ovog, idemo kod ovog. Zdrasa. Ima ovdje kod Grulilu. Grulilu. E, inače ovdje može sad uzima ovo. Kada će mi ovo. Pampa će mi treba. Tu je ona lisica. Ne lisica, žirafa. Vidite kako on baca bombe. Vidite. Kako on baca bombe. Idem bo. Ali ljubi može i ovo. Bomba, bomba. Samo nek dođe neki proti mene. Ču vam vidjeti svog poka. E sad. Ti si preslabab. Preslab. Tako da. Idemo biti ovak. Ma pampu. Dođi vam ovdje. Kako pampu, on nije ni pampu, on nije ništa. Koliko udari glavu, kako ga to ne boli? Čekaj, brate, imamo. Ja nisam čuo da bikovi ima pampu. Ja nisam bokom čuo. Ja još kupim ovaj trozupac. Trozupac, neko sam se nam suđer bok. Trozupac. Krenula je zona! I zona me juri. Ova mapa, ljuma. Samo bez zone. Vidite. Ja sam tu negde. To je neki lik. Tu mora da je tu. Jeste. Lavljima je tu. Lav je duplo brži i slabi. Tu je još jedan ljumaj. Gdje imam leg, bre? To ti ljumaj, sad sam pun. Ima. Šta ja radim, bre? Gdje možemo dalje? Tu sad možemo živi. Sam samo živi. Sada ću voditi pobog. Pobegi. Pobegi. Ja mi mnogo malo helci, ja mogu njega lagano ubiti. Znači ljudi imaju mnogo jaku bombu, a ja sam rip. Žirafa. Kako je žirafa? Ljubom, sad ćemo uzeti lišicu i ćemo prekinuti ovu epizod. Koliko bi drago epizod? 18 minuta, ajde brže. Ne mogu preko 15 minuta, ali dobro. Hashtag Zoba, ljubom. Ako hoćete skinuti ovo, ukućite samo Zoba. Imamo sad uzeti lišicu. Vrtađe srce dok si ne bez bojte like, ljubite strati, patite se na dušnji i šerite video ako znate. Mi se vidimo u sljedećem epizodu. Ćao bre!